smatram za ovaj spot da je najzreliji spot do sad i da je onako za baš široku publiku, nije klinački i jako kvalitetno urađen, korišćen ovaj Leonardo, što je stvarno prvi put, sve sam vidio, sve sam prošao, tako nešto nisam vidio do sada. Kako si odreagovao kada si dobio pesmu baš od Dado Polomente? Pa lagano, mene je Damir Handanović zvao i rekao kao ajde da budeš na ovom projektu i rekao mi da iz njegovog kataloga izaberem neku pesmu. Nisi sam birao? Nisam ja birao. Elen, slušaj. Kaže, izaberi neku pesmu i ja mu rekao, imaš toliko veliki katalog, glupo je da ja u tvojom projektu biram šta bi ja radio, bolje ti kao idejni tvorac celog ovog projekta, kao producent ovog projekta, izaberiš u čemu bi ja mogao najbolje da se snađem. I on mi je poslao Dvina od Dado Polomente i stvarno je ubo iz prve i ja mislim da je moje izvođenje te pesme stvarno fenomenalno i da će ljudima jako se dopadne. Jesi se čuo ostale pesme toga? Sa Dadom, da li si se čuo pre... Da, znam. Dado i ja se poznajemo generalno, ali nismo razgovarali konkretno o toj pesmi, to sam prepustio Damiru jer je on autor tih pesama i prva stvar koju sam pitao Damira, to sam i pomenuo na konferenciji dok je trajala, da li je Dado ok s ovim, on je rekao naravno, čuli su se oni, tako da nema šta. Ne, nego neki savjet u smislu... Ne. Da li bi ti snimio možda pesmu? Da, definitivno. Pa da, i da sada radim čitav album takve neke muzike, naravno u mom stilu, ali o tome neću još da pričam, o tome ću pričam kada dođe vreme. Mislim, generalno, ja sam postao poznat po muzici sličnoj. Da promeniš pravac? Da, malo ću da ga, neću ga promeniti, samo ću ga usmeriti, bolje rečeno. Jer ja sam generalno postao popularan po takvom tipu muzike i mislim da to najbolje radim i tu najbolje ležim, najsigurniji sam. Tako da definitivno da ću nastaviti. Prepevao si pesmu Dado Polomente, da li ikada pustiš, kad si kod kuće, da li bi odabrao njegovu muziku, na primjer, da slušaš ili nešto narodno ili slušaš ono što izvodiš generalno? Pa slušam ono što izvodim najviše, nekako, mislim da to rade svi izvođači koji su kantautori svojih pesama, mi slušamo muziku kojom se bavimo da bi u stvari punili inspiraciju za našu muziku, jednostavno moraš da namestiš uvo i sluh za to, ali siguran sam da sad kad bih svaki dan narednih godinu dana slušao samo narodnjak i staru muziku da bi se potpuno prešalto i znao bi samo da radim tu muziku. Da li si čuo ostale pesme i koji je tvoj favorit? Čuo sam. I favoriti, imam dva favorita. Favorit su mi Biba i Zera, imali smo priliku sada da čujemo i Jailina pesma. Jaila je stvarno vokal, mislim čućete, ne ježit ćete se. Hvala. Hvala vam.